kilogram mesa od plećke i seći ću na manje komade. Evo ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i sada ću iseckati 2 crvena luka. Iseckala sam luk i iseckat ću 2 šargarepe. Iseckala sam šargarepu i iseckat ću 3 krompira. Pripremila sam ovde sve namirnice, imam čiste i oprane tegle i napravit ću 3 različita jela odjednom. Sva 3 obroka pravim s mesom i tako da u tegle prvo ređam meso. Prvi obrok je krompir paprikaš. U teglu sipam i krompir. Stavit ću malo šargarepe. Dodat ću seckani luk. I dodat ću češanj belog luka. Drugi obrok biće grašak. Dodat ću luka. Dodat ću i seckanu šargarepu. I dodajem češanj belog luka. Treći obrok biće boranija. Stavit ću i žutu i zelenu boraniju. Dodajem seckani luk. Zatim šargarepu i češanj belog luka. U svaku teglu dodajem kašičicu soli. Biber po ukusu. Pola kašičice suvog organskog začina. I kašičicu crvene slatke mlevene paprike. S obzirom da ću hranu konzervirati metodom vodena kupka, u svaku teglu dodajem po kašiku sirćeta 9%, njega ne smete izostaviti. Sirće dodajemo jer se botulizam ne razvija u kiseloj sredini. Kiselost u teglama mora biti 5 pH i niža. Ako nemate 9% sirće, stavite 2 kašike sirćeta od 5%. I u svaku teglu sipat ću hladnu vodu. I svaki vrh tegle obrišite sa sirćetom. I tegle zatvaramo čistim i novim poklopcima. Zatim će mi trebati šerpa, na dno stavljam krpu i unutra ređam tegle. I sipam vodu u šerpu do visine poklopca. Poklopit ću šerpu i stavljam na šporet. Uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle čuvate na tamnom i hladnom mestu i ovako pripremljene može vam trajati godinu dana i duže. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti, samo tada je procedura uspela.
Svu konzerviranu hranu pre jela zagrejte 10 minuta na 80 stepeni. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! U čiste i oprane tegle stavit ću piletinu, batak i karabatak. I tako ću napuniti svaku teglu. U prvu teglu stavit ću 2 veće kašike opranog pirinča. Malo protresite teglu da pirinač se lepo rasporedi. Dodat ću 1 kašičicu suvog začina. Soli pola kašičice. Bibera dodajte po ukusu. I dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike i 1 čen belog luka. I u teglu sipam hladnu vodu, ali je neću napuniti punu. Ovako ostavit ćemo za jedan prst. Sada ću napuniti drugu teglu. U drugu teglu stavljam 1 kašiku sitno seckanog crnog luka, 1 manju šargarepu seckanu na kolutove. Zatim ću staviti žutu i zelenu boraniju po 2 kašike. I dodat ću pola kašike pirinča. Dodat ću 1 čen belog luka, bibera po ukusu, pola kašičice soli, kašičicu suvog organskog začina i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I nalivam hladnu vodu. Nećemo napuniti punu teglu, nego ovako da ima slobodnog prostora za jedan prst. I napunit ću treću teglu. Dodajem 1 kašiku sitno seckanog crnog luka, seckanu 1 manju šargarepu i dodat ću zelene i žute boranije po 2 kašike. Dodat ću čen belog luka, kašičicu suvog organskog začina, bibera po ukusu, pola kašičice soli i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. I na kraju nalivam sa vodom. I ostavite jedan prst da ima prostora. U svaku teglu dodajem po 1 supenu kašiku 9% sirćeta, obrisat ću vrh tegle sa sirćetom, da poklopci lepo mogu da nalegnu. I zatvorit ću tegle sa čistim i novim poklopcima. Sada će mi trebati 1 šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati teglu. Isipat ću vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Ovako pripremljen obrok možete čuvati van frižidera i jesti ga bilo kada u narednih mesec dana. A ukoliko želite da vam traje do godinu dana, potrebno je da ga kuvate 5 sati, jer meso ima kost. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti i tako ćete znati da je procedura uspela. Otvorit ću 1 teglu da vidimo kako je jelo ispalo. Vruće je pa ću se pomoći sa krpom. I evo pogledajte kako je ispalo naše jelo. Pirinač se lepo skuvao, povrće, takođe i meso.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram goveđe plećke i prvo što ću raditi, iseći ću je na komade. Isekla sam meso i prebacit ću ga u činiju. Iseći ću kilogram luka. Zatim ću u dublji tiganj sipati 100 ml ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštam sada luk. Sve ću ovo promešati i propržit ću luk nekoliko minuta. Dok se luk prži, iseckat ću celer. I na luk dodajem seckani celer. Promešat ću i propržiti još koji minut. Dodajem i meso i njega ću pržiti 10 minuta. Kada sam malo propržila meso, dodajem jednu kašiku paradajz paste i sve ću to zajedno promešati. I dodat ću 500 ml paradajz soka. I to ćemo promešati. Dok se naše jelo krčka, ovdje sam pripremila tegle koje su čiste i oprane i u svaku od njih ću staviti po jedan lovorov list. Zatim po jedan češanj belog luka. Zatim dodajem jednu kaščicu 9% sirćeta na teglu od 750 ml. U svaku teglu dodajem po kašičicu soli. Dodat ću biber po ukusu. Dodat ću i kašičicu slatke crvene mlevene paprike. I sada ćemo puniti tegle. I tako ćemo napuniti sve tegle. I na kraju ću vrhove tegle prebrisati sa sirćetom. Da budu čisti, da poklopac lepo nalegne. Zatvaramo tegle sa čistim i novim poklopcima.
Stavljam šerpu na šporet, unutra ću staviti krpu i poređati tegle u šerpu. Zatim sipam u šerpu toplu vodu do visine poklopca. Šerpu ću poklopiti i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, jelo je gotovo i izvadit ćemo tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se postepeno ohlade i nosite ih na tamno mesto do upotrebe, a ja ću jednu kasnije otvoriti kada se malo prohladi. Tegle su uhvatile vakum i sada ću jednu otvoriti. Kada ovo čujete, znate da ste sve uradili kako treba. I sad ću sipati u tanjir. Možete poslužiti uz krompir pire, uz testeninu ili uz pirinač. I evo, pogledajte kako izgleda ovo kuvano jelo. Fantastično, prelepo miriše. Ovako pripremljeno može da vam stoji godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo ću iseckati 2 glavice crnog luka. Iseckat ću 2 čena belog luka. I iseckani crni i beli luk sjedinit ću sa kilogram mlevenog mesa. Dodat ću 2 jaja. Dodat ću pola kašičice soli, bibera po ukusu, kašičicu suvog organskog začina, kašičicu crvene slatke mlevene paprike i 3 supene kašike prezli. Pa ću sve sjediniti. Sjedinila sam smesu i sada ću napraviti ćuftice. Ovako kao lopticu. Odložite na tanjir i tako radite sve dok imate materijala. Napravila sam ćufte i u jedan tiganj sipat ću 50 ml ulja. Uključujem šporet i sačekat ću da se ulje zagreje. Ulje se zagrejalo i spuštam ćufte i pržimo ih. I ćuftice sad ovako pržimo sa obe strane po 3-4 minuta. Ćuftice okrećemo na drugu stranu i nastavljamo da ih pržimo. Evo, ćuftice smo propržili i sad ćemo ih ovako skloniti u stranu. Sada ću dodati jednu kašiku brašna i odmah ćemo promešati i propržiti 20 sekundi. Dodat ću kašičicu crvene slatke mlevene paprike i isto propržiti sa brašnom. Dodat ću 500 ml kuvanog paradajza. Promešat ćemo i sad možemo ćuftice rasporediti po celom tiganju. I dodat ću 500 ml vode. I sve lepo to promešati. Dodat ću jednu kašičicu organskog suvog začina. I dodat ću bibera po ukusu. Sve ću to sad promešati. I krećemo to sve da sipamo u tegle. Pripremila sam čiste i oprane tegle
I sada ću ih napuniti. Na isti način napunimo i drugu teglu. Zatim ću svaku teglu sipati po jednu supenu kašiku 9% sirćeta. Obrisat ću vrh tegle sa sirćetom. I tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Tegle su vruće, pa se pomozite sa krpom. Treba će mi lonac, na dno lonca stavit ću krpu i poređati tegle unutra. Napunit ću šerpu sa vrućom vodom do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću šerpu, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 3 sata. I nakon 3 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti, samo je tako procedura uspela. I ovako pripremljeno jelo može da vam traje godinu dana, pre upotrebe samo ga termički obradite. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!